Izvolite. Ti si Leon Levaj? Da. Mogu ti pomoći? Ma ne, ne. Mislio sam da se znamo od nekud. Jel se znamo? Mislim da ne. Tu si u vezi oglasa ili... Da, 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 u vezi oglasa. Jel mogu pogledat stan? Da, da, naravno, slobodno uđi. Ne, thanks. Čao, samo da pozdravim. O, dobar dan, dobar dan. I da pitam je li bilo sve u redu? A, bilo je savršeno, kao i uvijek. To mi je drago čuti. Mislim, uz ovakvu gazdarić kako da ne bi. To mi je još draže čuti. Može piće na račun kuća? Jedina ako se pridružite s nama, molim vas. Pa, nažalost, imam previše posla, možda drugi put. Ali to možda nekako obećanje ili nešto? A, ne znam, ne znam, vidjet ćemo. Nemojte me sad razočarati, zaista, mislim, dolazim samo zbog vas ovdje. U redu, u redu. Dobro da si došla. Vidiš ona tamo dva tupavca? Misliš na onu dvojicu zgodnih, uspješnih, vrlo dobro obučenih muškaraca? Da. Šta? Pa znam ih, često su tu, ima neki problem. Jedan mi tako ide na živce, upucava mi se na najseljački mogući način. Ne mogu vjerovati, šališ se, da tebe neko iživcira upucavanjem. Ne, ozbiljno ti kažem, frajer, ne popušta, ne popušta. Pa dobro, istrži malo, se osmijam, kužiš? Dobro su mušterije. I ljigave. Pa dobro, vidim da su normalni i galantni, šta je tebi? Mislim da su baš tvoj tip. Ili možda ti nemaš više oči za druge muškarce, od kad si s onim tvojim, s onom tvojom piletinom. Zaboravila sam kako se zove. Igor. Aj, ti si vrlo blizu toga da mi počeš ići na živce zajedno s tom dvojicom, kužiš? Dobar dan. Doviđenja. Doviđenja, doviđenja. Nadam se da je sve bilo u redu. Pa, uvijek je idealno ovdje, uvijek sve savršeno i usluge bilo najbolje. Možda se vidimo večeras ili sutra, ako vam paše. Doviđenja. Doviđenja. U tvojim snovima. Nevjerojatno. Što? Pa ti si se, stara, zatreskala. Daj, prestani, molim te. E. E, loš dan. Naj. Želiš pričat? Nikako. A možda želiš da ja odem do svog tajnog ormarića i izvadim skrivene zalihe Nescafea? Što hoćeš reći da i pobornici zdravog života u najgorim situacijama posežu za kofeinom? Samo nemoj nikome reći. Hvala, ne mogu. Ne osjećam se dobro danas. Aha, to je još ono od sinoć. Sorry kad se petljam, ali otela si mi curu cijeli dan, a ona mi također ništa ne želi reći. Robi, ne pričam mi se o tome. Nemam ništa osobno protiv tebe, ali čak mi se ne misli o tome, zato jesam ovdje. Jedno što se nadam, nadam se da će mi meditacija možda malo pomoći. Jesi sigurna da želiš vježbat, mislim, ako ti je teško? I tekako. Pa sviđa mi se. Izgleda kao stan u kojem bi mogao živjeti. Uređenje je jako muško. Hvala, hvala. Znaš šta, iskreno će ono to mi paše. 100 godina sam živio s curom i... A znaš kak je to? Nam pojma, da uvijek živim sam. Ma da, ozbiljno. Da. To ti najbolje. Jer ideš van kad hoćeš, dođeš kad hoćeš. Imaš piva u frižderu koliko hoćeš, nema uložaka nigdje. To je istina. Znači, cura neće dolaziti s tobom? Ne, ne. Mi smo prekinuli. Dobro, mislim, ako ti odgovara, ako ti sve paše, stan je vidjelo već nekoliko ljudi, ali, mislim, ono, ti si mi simpatičan, pa... Može, može. Samo jedna stvar, koliko tebe neće biti? Odlazim na neodređeno, ali ako misliš, ne planiram se skoro vratiti u Zagreb. A da? Bježiš iz metropole ili bježiš od nekog? I jedno i drugo. Jel ti odgovara? Može, može. Kad se ja mogu seliti? Pa idem prek sutra, ako imaš gdje biti ova 2 dana, mislim, je li okej? Okay? Pa okej, okay. Snaći ću se nekako. I, jeste riješili sve ti i tvoja nova najbolja prijateljica? Znaš šta, uopće se neću razgovarati na taj način. Tebi nije normalno što pomažem članu naše obitelji. Što članu naše obitelji pomažeš u skrivanju laži i prevare. I to pred vlastitim bratom. Ne, to mi nije normalno, to mi se gadi. A šta, Ivo, sad je stvarno dosta.
Ćeš ti meni reći što je tebi ili nećeš? Mislim, djeluješ kao da nisi zadovoljna svojim životom, a on se meni čini savršenim. Imaš muža koji te voli, imaš prekrasno dijete. Imaš svekra i svekrvu koji te obožavaju. I šogora koji te obožava, mislim, šta hoće? Da, svakako me obožava. Molim? Ma nema veze, uostalom ja nemam pojma o čemu ti uopće pričaš. Pa ja volim svoj život. Samo očito imam duboko usađene neke vrijednosti koje ti nemaš. Da, Iva, molim te. Ne želiš čuti najnovije? Tvoj brat i kincuca rade na djetetu. Odvela ga je kod nekog stručnjaka za oplodnju ili kako se to već kaže. Ne želim znati detalje. Uglavnom rade na djetetu. Pa što? Pa ti stvarno želiš da Luka ima dijete sa osobom takvog morala? Iva, na šta, ti potpuno krivo sudiš Matiju. To što je napravila, to je... Nisi slikala se gola? Da, to je bila mladenačka glupost. Fotografija je bio dečko i... Ma nemoj. Kako lijepa i poučna priča. Znači, da ti saznaš da sam se ja tako gola slikala sa nekim svojim bivšim, ti bi to shvatio. Pitala sam te nešto. Pa s obzirom na to koliko mi je stalo do tebe, da bi. Zašto ti onda ne kažeš Luki? Ako je to prava ljubav, i on će shvatiti. Čekaj, što ti zapravo želiš? Ti hoćeš da se Luka i Matija raspadnu, da im se brak raspadne, je li to? Jer mislim, djeluješ mi kao da upravo to želiš, a iskreno zanima me zašto. Ma daj, ne želim se svađati, ajde, lezi u krevet. Ma ni ja, samo mislim, više se baviš njihovim brakom nego našim. Ma nema veze, daj, dođi. Mislim, Ivan, ti znaš koliko ja volim tebe i malo. Tako da znaš. Znam. Daj ugasi svjetlo. Jesi ti sigurna da nećeš doći? A jesi jela nešto danas? Dobro. Dobro, znam, znam. A gle, brinem se za tebe kad si tamo sama i sad bi se najradije zaletila i došla bi do tebe. Dobro, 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 ali molim te, samo jednu stvar. Ako ti bude loše, nazovi me, taman to bilo usred noći. Jesi čula? Molim te. E čekaj, neko mi zvoni. Ne znam, nemam pojma. E, bok, ja bi samo... Na što, susjed me treba. Ajde, čujemo se. Može, pusa. To si, sad reci. To si ti s dečkom razgovarala? Ne pričaj gluposti. Šta hoćeš? Ja bi te zamolio za jednu malu, ali fakat malu uslugu. Dobro, čim sam te vidjela, znala sam da nešto trebaš. Oprosti, ja nisam ja kriv što si ti izabrala Sašinu stranu, ali tako? Gle, nije ni čudo s obzirom da se ti ponio kao totalni kreten. A koliko je zapravo velika ta tvoja mala usluga? Pa, ovisi s koje strane gledaš. Ali Slaven, daj, gukni. No? Jel smijem ja prespavat kod tebe par dana? Šališ se? Ne, ne šalim se baš. Posvađao sam se sa starcima i... Gle, ono, u Zagrebu ima mali milion stanova koje možeš iznajmiti. Znam, imam ja stan, ali tip koji je vlasnik odlazi tek prek sutra. To su dvije noći, Hana, pa daj u ime našeg prijateljstva i sve to. Joj, stavljaš me u komo poziciju, Slaven. Pa ja sam mislio da bi tebi možda trebala muška pomoć i društvo i to. Zašto si ti to mislio? Pa ono, ne možeš tu je sama. Čekaj, uvijek sve radim samo. Pa znam, ali sad... Gle, imaš dva dana, odnosno dvije noći. Molim te... Samo se potrudi da Saša ništa o tome ne zna, ali jasno. Ne želim sad uzdrojavati. Možeš, tek star. Fakat si friend. I nemoj brinuti, ja ću ti pomagat oko svega. Fakat oko svega. Zar nije lijepo da smo svi zajedno, hm? Barem na doručku, da vas sve skupa vidim na oku. Evoj, mama, molim te, s tim tvojim emocionalnim ispadima. Pa dobro, pa što mogu sine kad vas volim? Svi ste vi moja djeca, nikad nismo zajedno. A nije baš nikad, mama. A dobro, ajde, skoro nikada. Vi ste sve što ima. Samo nemoj počet plakat. Na večeru može, ali... Ajde, daj, ne zezaj, stari. Vera, pustite vi njih. Iva i ja vas volimo, jer tako, Iva? Ja se ne volim miješati s drugima, ja gledam svoje.
Vidi ti nju što pametuje. Nego, Pavle, hoćemo mi riješiti te krstitke prije korizme, a? Mali rastebok. Ne znam, tata, hladno je. Ja bi da prođe zima, pa onda. Ja se slažem s vama, tata, u potpunosti. Pa krajnje je vrijeme da to riješimo, još će se ljudi početi pitati. Ma baš me briga šta misle, ajde. Pavle, koliko puta sam ti rekao da je i forma važna u životu. Dobro. Morate se odlučiti to brzo. Treba sve to organizirati. Ja, to mi je najveća muka. E, pa može ti Matija pomoć. Ona je toliko uživala u organizaciji našeg vjenčanja da sam ja samo trebao obući odijelo i cipar. Da, i zakasniti. To je kum kriv. Možeš misliti. Pa ne, stvarno, mogu ti ja pomoći. Mi ne radimo samo vjenčanje, nego i ostale svečane prigode. Ne treba, hvala, ne želim ništa moderno. Želim da sve bude po tradiciji. Pa može i tako. Organizirat ću sve sama. Dobro? Pa dobro, svi ćemo pomoć. Evo, recimo, Dida će platiti. A znaš ti da bi ti uskoro mogao postati dvostruki djed? Mm. Je li? Malo još rano govoriti o tome, tek radimo na tom. Luka, ne priča se tako rano. Da, da, molim te, ti sa svojim praznoverjem. Pusti djecu, neka pričaju. Što? Pa dobro, ne volim da se priča o djeci dok još ništa nije sigurno. Slažem se u potpunosti. Te ljudi, to su gluposti sve. Pa još niko nije trudan. Je li tako? Ne, nije. Dajte, cure, pomozite mi u kuhinji. Aha, dobro, sve mi je jasno, da. A čovjek, situacija nije baš najbolja. Da. A, pa dobro, reci da ćemo je platiti drugi tjedan. A kaj sada radim? Da. A dobro, da. Dobro, nema nikog. Oboje su na poslu. Stan ti je cool. A ti si cool. Vedran! Vanja, što ti radiš ovdje? Misliš, šta radim u stanu u kom živim? Ne, nego zašto nisi na poslu? A zašto ti nisi u školi? Ja sam Vanja. Željka. Drago mi je. Znači, Željkica, markirao samo Vedran ili ti? Niko ne markira. Nije bilo profesora. Iz svih predmeta? Ne, nego iz fizike, a poslije mi je bilo loše. Da, pa je došla Željkica da te malo tješi, jel? Oprostite. Ajmo se sjest, molim vas. Nemoj reći starom, please. Od čega se bježili, test ili usmeno? Pita matematiku. Ako nas sad pošalješ u školu, onda ćemo dobiti neopravdane i jedinicu. E, polako. Niko tebe ne vraća u školu. Daj da vidim udžbenike. Iz čega? Pa iz matematike. Ajmo ovako. Znam da niste računali na to, ali dati ću vam besplatne instrukcije. Ili to ili škola. Šta će biti? Ja sam za instrukcije. Hvala ti što nisi popizdila i derala si i zvala roditelje. Pa imam ja prakse s dvije mlađe sestre, od kojih je jedna liječnica koja bi vam mogla čak i napisati ispričnicu. Ne mogu vjerovati. Nija. Polako. Prvo da ste bili dobri na instrukcijama. Jasno? Uđite. Evo sve je to. Evo, ove su kutije za slanje. Imam još neke stvari, to ću spakovat do večeras. Nema problema. To je neka opasna selega. Pa ne znam je li opasna, ali ozbiljna je. No i početak. To bi i meni trebalo. Da. A gdje trebam potpisati? Evo ovdje. Tako je, Sašo, bravo.
Odlično. Samo diši. Teško mi je u ovom položaju. Ali moraš disati, to je najbitnije. I probaj što duže ostati u neutralnom položaju. Ajde sad, uvuci trbuh. Ne mogu. Uvuci trbuh, Saša. Ajde. Ne mogu, pusti me. Saša, uvuci trbuh. Ne mogu, pusti me na miru. Nema, ne mogu, uvuci trbuh. Ne mogu, ako sam ti rekla da ne mogu, onda ne mogu. I mrzi me. Mrzim da me tiraš po trbuhu. Mrzim to. Ej, jesi dobra? Ne, nisam dobra. Saša, ako sam nešto krivo učinio, iako ne znam što, oprosti. Ne, nisi ništa, nema veze. Saša, što se dogodilo? Ma ništa, samo me pusti da idem, okej? Okay? Jesi mogu kako pomoći? Ne, Robi nikome ne može pomoći. Što radiš? Spremam se za posao. Odnosno, pokušavam. Jer mi tvoje stalno prekidanje uopće ne pomaže. Spremam si nešto za jelo, pa hoćeš ti nešto? Ne, ne hvala. Pa nisi ništa ručala, trebala bi. Ja nisam gladna. Hajde, paši ti hrana. Isuse, pa dobro, Slavene, koji dio moje rečenice ti ne razumiješ? Tvoje prekidanje mi ne pomaže. Prosti. Isuse, prosti. Ako ti želiš o nečem razgovarati, ja sam tu. Molim? Rekao, ako želiš o nečem razgovarati. Ti si lud. Ti si stvarno lud. Ja tebe prije minutu zamolim da šutiš, a ti mene pitaš da li želim o nečem razgovarati. Dobro, kak je Saša mogla biti s tobom s ove godine? Pa, kako ja znam, mislim, ljubav valjda. Kad nekog voliš, onda pređeš preko svih mana. E, zato ja nisam stvorena za veze. A nemoj tako, ko zna? Ja znam. A da, pa nemoj, mislim. Jo, gledaj ga, ajde šuti. Ajde, molim te šuti, ja učim što bi tebi preporučila. Autosalon Dragan, kako mogu pomoći? Ovdje je gospođa Dragan, trebam Luku. Matija, vi ste? Kako ste? Dobro. Odmah ću vas spojiti. Molim. Vaša žena. Spojite. Evo odma. Reci, Slato. A znači tako si tepate. Ti si. Pa ne razumijem, Vlatka mi je rekla da je moja žena. Pa predstavila sam se kao gospođa Dragan. Što i jesam. Trebaš mi nešto? A očito kad sam te zvala. Slušam. Čuj. Htjela bi ti nešto reći, a nikako da te ulovim na samo. Što je? Mislim da bi bilo bolje uživo. Čekaj. Nazvala si me da mi kažeš da mi trebaš nešto reći, ali sad mi kažeš da ćeš mi to reći uživo. Da. Opet izvadiš nešto. Luka, činim ti uslugu, vjeruj mi. Dobro, koji je plan? Potraži me kad dođeš doma. Dogovoreno. Evo, cure, jeste znali, ovdje piše da svaka treća žena redovito glumi orgazam. Ja jedan. A za njih svaka? Ja ne, barem ne u posljednje vrijeme. Dobro, kad vi pričate o ovakvim temama za vrijeme ručka. Naravno, o čemu da pričamo? Znači, kad se posvađamo oko računa, onda pređemo na te teme. A ti? Kako ti stojiš s tim stvarima? Dobro. Hercegovac dobro obrađuje? Tamara. Tamara, molim te, moja seka nije otvorena za te teme. Šteta. A ti? Kako ti stojiš s ljubavi? Ljubav? Što je to? A daj, molim te, ne laži. Tamara nam se zaljubila. Stvarno? Kaj si? Meni se čini da jesi. Pa to je jako lijepo. Nisam. Jesi. A u koga? A onakvog klinca, 20 godina mlađeg. Skauta za modele iz Beograda. Stvarno? Kao prvo nisam se zaljubila, kao drugo, Igor voli starije žene, kaže da iskustvo čini čuda. A sad me pustite da čitam, da se posvetim literaturi. Užasno mi je čudno da Saša nema već danima. Da se ona nešto ne ljuti? Ne, nije.
puno radi. Ja sam već zaboravila kako je to. A što je s onim Sašinim problemima? S kojim Sašinim problemima? S onim. Ma ne, ništa, ti misliš na... Ona misli na Slavena i Sašu. Ma to je gotova priča. Vanja, da vi mene nešto ne skrivate? Pa da ne, molim te biti paranoična. Jedi. Molim. Jesi doma? Jesam. Nažalost. Mogu doći. Ajme, jel ti hitno? Znaš šta, imam sad tu jednu situaciju. Pa je, hitno je. Nisam dobro. Šta je bilo? Pa znaš šta je bilo. Kako me možeš pitati šta je bilo? Mogu doći. Iskreno, ne bi ti preporučila. Zašto? E, ovako, ja ću doći do tebe i objasnit ću ti sve kad dođem, dobro? Slaven! A? Dobro, šta radiš u kupovnici već pola sata? Sad ću, evo. Ta je dobra. Crveno ti super stoji. Drago, ne znam, nekako mi je napadno trećao je. Ma kakvi, kaj ti je? Pa znaš kako izgledaš u tom mlađe? Mene to uopće ne zanima. Pa mala zna koliko ima godina. Ma pa to ti je sve jedno, gledaj. A to je dejt stari, a ne posao, razumiješ? To ne znam je li to. Dejt ću, možda je, možda nije, ali... Šta ako budemo ići radi tekstove? Kaj? Pa daj, nemoj me razmišljati. Šta tekstove budete radili? Malo sutra, ma daj, mala teškica od početka snimanja gleda u tebe ko u kino. Pa rekao sam ti odavno, beš. Rekao sam ti odavno. Stalno ponavljaš. Pa ako si toliko siguran, zašto ti ne ideš s njom na sastanak? Pa ja nemam nikaj protiv. Mala je ko avion. Samo eto iz nekog meni nepoznatog razloga ti joj se sviđaš više. Ma daj, šuti. A kam ju vodiš? O to ne je problem, drago. Nemam pojma. Šta sat vremena prije spoja ti ne znaš kam peljaš komada, pa ti stvarno nisi normalan. Ja nisam normalan. Ja znam da nisam normalan. Ja ne znam kako ona koncipirala taj izlazak. Uh-huh. A gledaj možda ovak neko ekskluzivno, skupo mesto, to ti uvek pali, znaš? Čuj, ne znam. Ak trebaš love, ja ti posudim da plaća, nema problema. Daj, nosi se, znaš te. Ma nije stvar u lovi, stari, tako ne kužiš. Šta ako buće neko ekskluzivno delo, rezerviram sto u nekom ekskluzivnom hotelu, ona siđe u trapericima i kaže ide buće tekst. A ja ko idiot? Meni uvek tak izgledaš, bez obzira kaj imam na sebi. A čuj, reci ti meni, zašto ti tak nervozan? A ponašaš se kao da ti je prvi puta, imao si 100 žena do sad. Pa u tome je i stvar, nisam dugo. Pa viš kak živčaniš, bok te, nema rad. Pa tak nervoza nisi bio još od Karoline. Se dobro sećam, to je bilo pred 100 godina. Drago, imam ideju. Reci? A daj, obučem trapericu, vidi, zovite u šetnju. Viš, to je čisto u redu. Ma daj, pa kaj ti govoriš, traperice po minus 15, čoveče, pesni. Vidiš, nije loša ideja. Gledaj, pričekaš da se komad zamrzne, onda onak dođeš k njoj, joj poljubiš, oživiš ju i pošalješ u život. Da ti si lud. Poslušaj, stari, treba je nešto neutralno, nešto što može biti kao ljubavni, kao poslovni sastavak. Onda je, onda možda predstava neka. Mala ni dugo u Zagrebu, sigurno ni sve gledala. A ti buš ispal faca i kulturnjak, ha? Dobra ideja. A gledaj sad, poslije tog, odbeljaš ju u gavelu, naravno, na šank. A? I tamo ovak ideš da svi vide kak ti trošiš mladog komada, ha? Jebi se. Čekaj, sjetio sam se. Stari, znaš kaj? Šta? Ovak, imam odličnu ideju. Daj, pusti me na miru, molim. Joj. Ja te lepo molim, promeni te gače. Ak te u tom vidi, mala bu zbrisala glavom bez obzira, ba daj bo, ako opće do tog dođe. Nosi gledaj, se. Ideja je sjajna, nemoj ti nosi se. Bistro, tiho, ekskluzivno
intimno. Tam lijepo možete razgovarati o glumi, o ulogama. Pa ispali buš faca, frajer, skupo je. A! Sviđa mi se. I ko ti je to rekao? Tvoj drago car, je li tak? Uvijek nađem rješenja. Bravo, bravo, drago car. Spasio si me. Živio. Ako ti treba love, ja ti posudim. Jasno? Slušaj, opet ti. Ma daj, nosi se. Daj se smiri. Opa, komada, gdje ćeš ti tak sređena? Pa rekla sam ti. Rekla si mi da ideš na probu s kolegama. Pa da? Pa kad se ti tak sređuje za probu? Došla mi. Došla ti? Da. A gdje ćete? Nisam sigurna. Kako nisi sigurna? Ideš na probu, a ne znaš gdje? Pa, zaboravila sam pitat zato jer će onak doći po mene. Mislim, kad dižeš frku oko toga da imam probu, svejedno je. Dižem frku oko toga, samo sam malo ljubomoran. Zadnje vrijeme si toliko trećena s tom sapunicom da se ne vidimo. To ti smeta? Pa ne, smeta mi to što nemaš vremena za mene. Uopće te ne viđam, a kad te vidim ideš na probu i to ovako sređeno. Ne vezi. A ko će doći po tebe? Ivica. On je stari? On što te glumi starog? Da. Ajde, dobro onda. Onda može. A pobrini se da te on vrati doma, da ne bi bilo da zaglaviš negdje s nekim mladim zgodnim budućom zvijezdom. Dobro? Ne brini. Ajde. Ćao. Bravo, bravo. Ti negdje ideš? Da. A gdje? Kod Saše. Kako je to pitanje? Zašto ja te moram govoriti i s kim idem? Pa mi živimo zajedno, mislim. A ne živimo. Dobro, ali ovih par dana... Dva dana, Slave. Dobro, ova dva dana, ja sam odlučio paziti na tebe. O, pa baš hvala. Ali, s obzirom da ti živiš u mom stanu, jedeš moju hranu i gledaš moj televizor, reklo bi se da zapravo ja pazim na tebe. Pa nemoj tako, ja sam odlučio skuhat večeru za nas. O, ti kuhaš? Da, i ne samo to. Ja sam nabavio špinat koji je najbolji izvor folne kiseline i željeza. Nazvao sam mamu. Mamu sam nazvao da nam da recept za zapunjene palačinke i kupio sam kisele krastavce zato što, ma, znaš mi zašto, jel? I, Hana, ja mislim da bi ti trebala početi jes meso. Mogu ja tebe samo prekinut na sekundu? Reci. Zašto ti meni kuhaš večeru punu folne kiseline i kiselih krastavaca? Pa, folna kiselina je najbolji izvor. Znam šta je folna kiselina. Pitam te, zašto misliš da bi ju ja trebala uzimati? Hana, ja znam da si ti trudna. Šta mama ti je rekla? Da. I Saša. Molim? Gle, nemoj sad poluditi i izbacit me iz stana, molim. Šta ti je Saša točno rekla? Ja sam prvo mislio da je ona trudna, a ne ti. Ma nemoj. Budući da ti nisi imala dečka već milijardu godina. Istina? Onda sam otišao do nje u ambulantu i napao je da vas dvije lažete, ali... Ona mi je rekla da si ti upoznala nekog frajera i da si ostala trudna s njima, da mu praktički ne znaš ni ime. Ona ti je to rekla? Da. Hana, gle. Želim da znaš jednu stvar. Ja sam uz tebe kao prijatelj i kao muškarac. Ako odlučiš zadržati to dijete, ja ću ti pomoći kako god budem mogao i svi ćemo ti pomoći. I siguran sam da će ti Saša pomoći. Da. Da, ja sam sigurna isto. Saša je uz mene i uz moju trudnoću 100%. Eto, vidiš, ja sam znao da je ona prava frendica. Znaš šta, Slaven, idem ja sad malo do svoje prijateljice porazgovarati o nekim stvarima. Kužim. A ti me doma ne moraš čekati sa špinatom, okej? Okay? Ali ja sam uzet ću sve vitamine koje mi budu trebali. Okej. I samo uz put. Očekujem da ćeš još danas izaći iz ovog stana, jel to jasno? Šta
Samo se ti popij. Treba će ti. Zašto ti imaš tu odvratnu naviku da se šećeš ljudima iza leđa? A jesam ja tebi rekla da ne volim kad tako razgovaraš sa mnom? Dobro, da čujem šta si me to htjela pitati. Ti voliš Matiju. Kako je to pitanje? Odgovori mi. Slušaj me, Iva, mi se predobro poznamo. Trebala bi znati da ja s nikim ne razgovaram o svojim osjećajama prema svojoj ženi. Hm? Pogotovo ne s tobom. Ovaj razgovor je završio. Daj, ostane još malo. Slušaj me, Isuse Bože, ili reci šta hoćeš ili me pusti na miru, pa neću svoje slobodno vrijeme trošiti na tvoje gluposti. Moje gluposti? Dobro, nema veze. Šta sad? Ništa. Slobodan si. Ode troši svoje slobodno vrijeme kako god hoćeš. Što si ti nekad bila puno drugačija? Jesam. Jesi? Iako rođenje djeteta od jedne normalne žene napravi ovakvu čudakinju, da ne upotrebim goru riječ, onda se stvarno pitam da li želim uopće dijete. Trebao bi to reći svojoj ženi. Mislim da ona planira drugačije. Slušaj me, Iva. Kloni se moje spavaće sobe, ali ti jasno? Iglesias, hoćeš da probijem? A, ne, okej, samo pitam. Pa ne, Julio Iglesias, sjajan španjolski pjevač. Slušaj, on ti je prodao više albuma od svih ostalih. Kojih ostalih? Da, od priče gluposti. Mislim, prodao je više albuma, prodao je najviše albuma, zaista jedan uspješan starac. Koliko često morate na liječnički? Mislim, zbog vozačke. Mislim, zbog vida. Aha, da. Misliš, da, kod nas starih osoba, to je problem naš, zbog infarkta i slične stvari. Oprosti, stvarno krivo ispalo, uopće nisam to mislila. Nemo se ništa ispričava. Dobro, u redu, da, ja sam stara. Ali ne, ništa se, ja sam u prometu, sam sjajan i nećeš imati problema. Ja ću da operam doma živu i zdravu. Okej, gdje idemo? Imaš neku želju? Nemam. Pa, slušaj, onda za večeras postoji jedno mjesto. Vidjet ćeš pravo mjesto za večeras. Koje? Pa, moraš biti malo strpljiva. Vidjet ćeš. Dobro da si došla. Ajde. Nemoj se pretjerano veseliti, jer sam užasno ljuta na tebe. Dobro, šta je bilo? Šta je bilo? Pa ništa posebno, osim što si cijelom gradu razglasila da sam ja trudna s nepoznatim čovjekom. Odakle ti to? Joj, nemoj, Saša, nemoj, molim te, lagat. Slaven mi je rekao. Dobro, kad si ti vidjela Slavena? Posvađao se sa svojima i sad spava kod mene. Slaven spava kod tebe? E, znaš šta, ti noćas nemaš pravo biti ljuta, sad je na meni red. Gle, ja tebe stvarno, Saša, užasno te volim. I u zadnje vrijeme jedino što ja radim je samo da se brinem za tebe. Ali što je previše, previše. Pa ti moraš biti odgovorna za svoje postupke. Dobro, znači rekla sam mu da sam ja trudna. Ništa mu nisam rekla. Ti si sve zakuhala, ti to i riješi. Dobro, hoću. Prva stvar, ujutro idem u bolnicu. O čemu ti pričaš? O pobačaju. Bog, dečki. Bog. Hej, šta se radi? A evo, ja pobjeđujem. Daj, joj, opelješio me. Daj, molim te, dođi, spasi me. E, baš ne mogu. Ma danas sam rekla svojim zaposlenicima da će im plaće kasniti tjedan dana. Nemam ni prebijene kinte. A ja sam mislio da si ti neka bogata udavača. Eto, viš ti kak si se ti zeznuo. Daj, Vanja, dođi, igraj s nama. A baš bi mi, bome, i pasalo da malo odmorim mozak, da mi ode mozak na pašu.
Dečki, donijela sam tortu. Ako neko hoće... Ja bi malo... E, ajde ti sjedni, posloži novu igru, a ja ću doći za sekundu. Hvala ti za ono danas, Vanja. Pa nema frke, nadam se da ste nešto naučili. Da, totalno sam skužio one zadatke. Nisam ja na to mislila. Aha, da. I to. Evo ti ispričnice, ali ovo je prvi i zadnji put, jasno? Da. I nema ništa reći starom. Ne ti isto. A šta se vas dvoje to šapučete, a? Ništa. Smišljamo kako ćemo te pobjediti. Ha, nema šanse, ovoga puta ja pobjeđujem. Da. Nego. Čiribu, čiriba! 6-6. Vodiš me u hotel? A ne u sobu. Nego? Kafe, bistro. Aha, tamo gdje oženjeni muškarci vode svoje ljubavnice kad hoće biti sigurni da neće sresti nikog poznatog. Nema, nisi imao nigdje drugdje. A da, okej, zezam se, u redu. Pa ne, nedavno je preuređen, pa zato sam. Aha, ti si često tu. Ne, često. Pusti se, sviđa mi se izbor, sve super. Imam tremu. Čekaj, ja sam mislila da iskusni glumci kod ti nemaju tremu. Krivo sam mislio, da. Sad se sretio, zaboravio sam tekstove. Kakve tekstove? Tekstove za vježbanje. Čekaj, ti si stvarno mislio da ćemo večeras raditi tekstove? Šta ti nisi mislila? Apsolutno ne. Gluposti. Ne pričam gluposti. Pobacit ću i onda ću sve reći Slavenu. Zadovoljna? Ne, nisam zadovoljna. Pa šta sad? Pa htjela si da budem odgovorna za svoje postupke. To je jedino što mogu napraviti. A nisi ni razmislila o tome? Ma nemoj. A šta misliš da radim po cijele dane? Mislim i plačem. I da, u pravu si. Moram barem sad biti odgovorna za svoje postupke kad nisam bila u stanju prije. Ja mislim da bi ti prije takve odluke trebala posjetiti psihijatra. Šta hoćeš reći? Ne samo da sam trudna, nego sam i luda. Ne, naravno da ne, nego hoću reći da ne razmišljaš zdravo i sabrno. To te sve uzrujalo, to je normalno i shvatljivo. Da, znaš šta me najviše uzrujava? Činjenica da moja takozvana najbolja prijateljica Bedina mog bivšeg dečka. Kretena koji me prevario, zbog kojeg se sve ovo dogodilo. Da me Slavi nije varao sa Krafnom, jer nikad ne bi učinila tu glupost. Rekla sam mu da ode iz stana, ako ti to išta znači. I ne moraš mu reći istinu, ništa, ne moraš, samo daj se smiri. Ne mogu se smiriti. Moraš. Daj da te pitam nešto. Jesi ti pomislila da ti nosiš u sebi ljudsko biće, nešto što može postati osoba? I da trudnoće može biti najviša stvar na svijetu? Hana, ovo što ja nosim nije dijete. To je fetus. Studirala si medicinu kao ja. Da, ali... Nema ali. Trudna sam 2 tjedna. I fetus ne sliči na ljudsko biće. Nema oči, nema mozak i nema srce. Gle, znam, sve to što si rekla tehnički je možda točno. Ali ja tebe predobro poznajem. Saša, ti emotivno nisi spremna za taj korak. Jesam. Znam što želim. Ne. Gle, i u pravu si. Nisi ti trudna nego ja. I znam što je najbolje za mene.